Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Dobar dan i dobrodošli u još jedan serijal Neuništivi. Završili smo sa Volkswagenom, ali nastavljamo dalje sa Audijem. Tačnije, nastavljamo dalje sa Škodom 1.8 TSI ili TSI, kako god ko voli da kaže. Ovo je motor prve generacije koji, kao što ćete vidjeti, nije isti kao 1.8 turbo koji je ranije bio u Audiju. Vidjet ćete danas otprilike rasturanje kompletnog motora, glave, polumotora i samog zupčenja. Tačnije, ovaj motor je na lanac, ali vidjet ćete i sami ne samo jedan, nego još nekoliko lanaca. Konstruktivna rešenja su dosta čudna i dosta komplikovanija u odnosu na 2.0 TFSI Volkswagenovu platformu, ali ovi motori su prve generacije, dosta izdržljivi i mogu baš dosta da istrpe kao polovan motor. U serijalu Neuništivi dosta zanimljiv i kao turbo benzinac. Vidjet ćete šta se to dešava sa turbom kada ima mnogo pritiska, kakvo je kućište pumpe za vodu, gde se nalazi termostat i još mnogo drugih stvari. Tako da pre nego što počne sam serijal, udarite like, subscribe-ite se na kanal i obavezno stavite zvonce. Pa da krenemo. Kao što vidite, već smo u 10 projekata. Ovdje ima neka glava od Fijata, ovdje je izvađen drugi motor, servis je u haosu, ali baš nas briga. U pitanju je 1.8 TSI, turbo benzinski motor prve generacije, možda jedan od najpopularnijih motora. Samo sekund. Zavrano, nema muzika ugašena. Dosta pitanja je bilo vezano za ovaj motor 1.8 TSI, da li da ga kupiš ili ne. To nije isti motor kao što je ranije bio 1.8 turbo. Ovo je motor nove generacije, konkretno ovo je Škoda Octavia i konkretno ovo je duval creva. Dva su glavna problema na ovom automobilu. Prvo, turbo benzinac je, to je u startu ono malo za polovnjaka rizičnija stvar. Druga je ova ovde električna pumpa za vodu. Znači, pumpa za vodu se ne nalazi ni na zupčastom ni na kanalnom razvodu. Evo je ovde pumpa za vodu. I ono što je jako specifično jeste da se ovde nalazi termostat. Ja sam poskidao pola stvari da biste uopšte vidjeli gde je termostat ovde u ovoj rupi, jer ovde usisna grana dođe i ne vidi se ništa. Blok je gusani, ali vidiš kako rđa blok, pogledaj ovo ovde, kako rđa oko svih poklopaca i to me baš i nervira. Motor je pustio ulje i na dihtungu poklopca ventila, pustio je antifriz na raznoraznim plastičnim račvama, ima po njemu i ulje i antifriza, neobzirno na to što smo mi ispuštali nešto dok smo vadili motor, tako da standardne Wagenove bobine vredi, mora da zapneš, čoveče, ko sivanja. Standardne Wagenove bobine, nisu dugo ni vađene odavde. To je sve šnicer. Sad ćemo polako da rasturimo zupčenje, da skinemo poklopac ventila, da skinemo ovu pumpu, jer ovom prilikom nismo sigurni, čim motor nije prošao test izduvnih gasova, da li je u pitanju možda glava, da li je u pitanju blok, da li je samo dihtung. Svakako protokol je takav da kada radite ovaj posao, skinete glavu, obavezno prekontrolišete blok i glavu, obavezno pošaljete na hidrotest dodatno. Ima nekoliko faktora koji mogu uticati na to da motor prokuva ili da izbaci sav antifriz napolje. Neki od glavnih jesu prvo ovaj smrdljivi termostat ovde, onda naravno glava, pucanje glave, dihtung glave, krivljenje bloka, eventualno hlanje izduvnih gasova više kod dizela i u ovom slučaju otkazivanje pumpe za vodu koja u slučaju da crkne neće provoditi antifriz kroz ceo sistem i automatski će sistem, pošto će voda stajati, antifriz tečnost će stajati, motor će prokuvati. Tako da sad ćemo polako da rasturimo ovo sve i da vidimo gde smo i šta smo. Prođe s druge strane samo više nešto interesantno. Evo ga turbo ovde. Znači, pustio je već ovde ulje, ali to nije ono što sam video. Vidi šta sam spazio ovde. Puknuto kućište, jel vidiš ovde? Skloni samo svetlo. Važi. Sad se vidi. Vidiš, belo. Da. Hladi se i uljem i antifrizom, tako da skinut ćemo i te priključke. Vidiš i ovde gomila ulja. Gomila ulja, gusan je blok, ali je dosta rđao. I samo sekund, ovde se već vidi
i sam dihtung da je truo. Ali sad ćemo to da skinemo pa da vidimo gde smo. I evo počeo je pregled Španske lige. Voleo bi kad bi mogao ovako brzo i da radim u servisu svaki dan kad radim, ali realno 10 puta sam sporiji od ovoga. Polako skidamo poklopac lanca. Jeste, malo pre sam rekao da pumpa za vodu ne ide na zupčastom, a motor ima lanac ne jedan nego 16 komada u sebi, vidjet ćete i sami. Skidamo lagano ovaj poklopčić i tu imamo 3 šrafa koje drže varijator usisne i bregaste, koje sa ove prednje strane okrenute ka nama. Malo ide šraf ciger, op, op, ispade napolje, pa da, kao i svakom od nas. Skidamo lagano poklopac, obavezno treba se naruči dihtung ovog poklopca, da se ne stavlja nikakva diht pasta i da se steže na kelažu koja je napisana u tehničkoj specifikaciji. Gledamo sad tu malo šta bi tu moglo sve da se uradi, odakle da se krene, odakle da mu zađem i onda ipak odlučiš da skineš menjač i počneš prvo sa lakše strane. Skinuli smo menjač, u ovom slučaju manuelni je menjač, imamo standardni set kvačila i plivajući zamajac, tako da 1.8 TSI Audi platforma nosi plivajući zamajac na ovom modelu. Turbo benzinci i takako nosi plivajuće zamajice, nemojte da vas prevare. Smejemo se naravno jer je tu neka kretenska priča u formi. I dalje je prst zavijen, danas sam inače tek skinuo zavoj ako nekog interesuje. Lamela je spaljena. U suštini ona druga strana vidimo toplotno opterećenje i na lameli i na plivajućem zamajicu. Tako da smo savjetovali vlasnika da sad prilikom baš ovog rada promenimo set kvačila, lamelu, korpu i drug ležaj, a plivajući zamajac da ostavimo takav kakav jeste. Po mojoj slobodnoj procjeni. Skidamo šrafove, normalno trusty tool je tu. 1950 Nm Milwaukee odvija, tako da shoutout ka tom aparatu, jer me još uvek nije izneverio. Skidamo ove šrafove sve, imamo 7+1 šrafova koji drži zamajac. Obavezno budite jako pažljivi, pošto je 12-ugaoni imbus, da lepo sedne gedora u te šrafove od zamajica, da slučajno ne bi ispale gedore oblizno. Vidimo ovdje da je taj zadnji semering kompletno propišao i da je izmastio sve kompletno. Provera zamajica, sve je u redu s njim. Samo smo očistili i idemo dalje. Vidite da je ovdje faktički onaj naš Bangladeš patent. Morali smo da skinemo zamajac da bi tek sad prišli sa nosačem. I evo sad vidite da smo stavili nosač motora koji će nam držati ceo motor u osi. Tu gdje nam odgovara. Skidamo polako sve sa poklopca ventila, separatore uljnih para i tome slično. I sve je to Torex 30. Zato mi se sviđa Volkswagen, nema tu nekih, i dalje je ostalo to, mislim, Volkswagen, Audi, Škoda, ovo je Audijev generalno motor u Škodi Octaviji, tako da, ali ostalo je sve na tome da je svuda T30. Opa, Mirko ima šraf tu, Mirko, šraf, druže, šraf, oho, pa vidiš da je šraf tu, kretenu jedan, vidiš da je šraf tu. Evo sad će on tu kao šraf odvije i onda kao, vidi, hoće da ide. Evo ga Srki, gde si Srki? Normalno je ovu dikt gumicu, sve dihtunge, sve semeringe uvek treba promeniti prilikom generalne popravke motora, jer ne želite zaista da vas semering od 10-20 eura izda bez veze. Ovdje šrafilica Milwaukee nije mogla da otpusti ove Torexe, pa ćemo da uzmemo to rukom da stegnemo. Tačnije da odvijemo. Srki tu prati šta se dešava. Pričamo o tome gdje je večeras bio, šta je radio, pošto je ovo sve nakon ranog vremena rađeno. Odvijaju se šafići. Srki je došao da proveri da li je sve tu kako treba. Jeste, Strle. Sad on ide svojim putem da juri devojke. I gledamo sad dokle smo stigli. Mirkoni tu kaže, vidi, tandem pumpa, tačnije vakumska pumpa i na njoj pumpa visokog pritiska, isto kao na GTI-u do 150 bara. Tako da ona u sebi ima isto oprugu, ima šoljicu i ja to sve rasturam iz ruke. Srki asistira, nije otišao da juri devojke. Nosi cvet u ruci. Cvet u ruci. Evo. Nemoj bre, pusti me bre da snimam bre, pa pusti bre da snimam bre.
Pa pusti, vidiš da snimamo, bre. Nemoj da nas ometaš, bre. Evo ga. Hoće li, sine? Evo, to je to. To je to. I to je to. Imamo još šoljicu. I to je to. Sve smo to spakovali ovdje. Sve šrafove stavljamo na jedno mesto. Skidamo ovu račvu. Ne, ovo nije termostat. Nemojte da vas buni, ovo je samo račva na antivriza. Masirajte je lagano da je ne bi se slučajno lomili. I obavezno tu O-ring gumicu koja je tu, to je neko već diktovao. Treba nam ta O-ring gumica, treba nam, mislim da će nam trebati i cela račva zato što je izašao i deo sa njom. Jeste, upravo tako. Plastika se otopila od vremena i od habanja i od temperature antivriza, plastični ti segmenti koji drže antivriz. Dešava se da budu pojedeni, da puknu, da i sama creva od stajanja, od gaženja, od svega što se dešava sa motorom, creva jednostavno puknu kao i račve. I to jedina dobra stvar oko svega toga jeste da te račve i creva ne koštaju puno. Znači ne može ta cena pređe 10-20 eura, na zavisnosti od motora do motora. Ovdje smo gledali neke oznake koje su prethodno stavili. Otpuštamo centralnu remenicu radilice i peka kaiša. Stavili smo gore šrafciger da vidimo gdje je gornja mrtva tačka i kako stoje oznake. I da, zaista sve se poklapa, motor je uzupčen, čaša je ispala. I sad polako pristupamo tome da skinemo dekl od lanca. Ima gomilu šrafova, znači sve je Torex T30 i za sve je najbolje uzeti šrafilicu, raditi ovo na stolu i to je majka Mara. Mirko tu optimistički pokušava da skine taj dekl i onda kapira da mu treba Brenner. Brenner je jako interesantan za ovakve poslove gdje nema senzora, nema neke elektronike, zato što možete lagano da otopite, zagrejete tu diht pastu koja to drži muški i mučki, drži poklopac, da li ovaj ili kartera ili bilo čega. Kad je ovako limeni poklopac, onda mnogo bolje otpusti kad mu date Brenner i temperaturu, jer u suprotnom samo krivite poklopac, kao što sam ovdje, pre nego što sam ga otopio, krenuo da ga krivim, pa onda morate da ga ispravljate čekićim. Grejemo sve. Ovdje polako popušta. Evo i gornja strana se popustila, ali donja i dalje neće. Evo, dobijamo i donju stranu. Dobijamo i donju. Ide i donja strana lagano. To bi bilo to. Sad treba biti pažljiv i ne uhvatiti ovo prstima, već klještima, bravo. I imamo ovdje šta da vidimo. 3 lanca, jedan od pumpe za ulje, jedan od kontrategova i jedan od samog razvoda, tačnije od 2 bregaste radilice. I sad prelazimo na kartar da vidimo kako to izgleda sa donje strane. Opet šrafuj Torex T30. Sve ide u specijalnu čašicu. Neko je pisao u prošlom klipu, brate, dobro je da imaš posude. Da, jeste, samo što imamo te posude i onda uvek budu pune nečim drugim. Evo ga, može da se pali, može. Topimo opet dihtung, limeni je karter. To mi se više sviđa nego aluminijumski. Zato što limeni ponekad istrpi bolje udarac od aluminijumskog kad nasadite na ivičnjak pa se samo iskrivi. A aluminijumski pukne. Ono što je loše jeste što ako je sito pumpe za ulje tu nisko, polomit će sito pumpe za ulje ili samo pumpu za ulje i onda može biti također problem. Grejemo, polako sve se popušta. Grejemo sve. Grejemo i dalje grejemo. Da, krenuo sam da pričam ovo za posudice. Naravno, kako je ko navikao, ja sam navikao to čašice da koristim za to i za sve ostale stvari čašice, pogotovo one za rakiju. I onda interesantno je kada sve to složite, onda znate gdje šta i svako nas je sklon navikama, tako da dobre navike ne treba menjati, a loše naravno da treba. Mnogo je bolje uzeti neku drugu posudu nego čašice i estetski ovako lepo, ali eto, ja sam navikao.
Evo, polako popušta karter. Evo ga, karter tu. Vatamo ga kljaštima i imamo ovdje jako fin sklop. Pumpa za ulje je tu, tu je sito i lula. Sad ćemo lagano to da skinemo, da vidimo gdje su nam šafovi koji to drže. Normalno šafilica Torex 30 opet i ide gas. Idemo lagano, skidamo to i sad imamo jako interesantan sistem. Lula i pumpa za ulje su tu, a ne vidite kolenasto vratilo i ne vidite klipnjače zato što ceo ovaj segment je dvodelni iz razloga što mnogo bolje drži ulje i ovi motori zaista glavni neki problem koji mogu da imaju jeste sa pritiskom i dovodom ulja. Zaključali smo ovdje španer od pumpe za ulje, zaključali smo drugi španer od samog razvoda i tu imamo jako slobodan sad lanac gdje možemo polako da skinemo klizače, sad možemo da skinemo i španere. Dva komada su ovdje, pumpa za ulje se sama jednostavno španuje zato što imate oprugu sa strane i onda nije potreban neki dodatni španer. Ovdje imamo kao na BMW španer, ovdje su nam balansi, kontrategovi ili kako već, balansi i koji drže motor da prilikom rada radi dosta tiše i mirnije. Španer ovdje kao što imamo neometano se kreće. Preporuka je svakako i proizvođača da nakon 150-180 hiljada ukoliko je auto prešao, bez obzira na sve promenite i stavite nov lanac, nov razvod, bez obzira na to da li je ispravno ili ne u ovom momentu kada radite već ovoliku popravku automobila. Ne treba štedeti na svim faktorima koji mogu dovesti do eventualnog otkaza motora ili preskakanja lanca. Ono što je bitno za mlade kolege jeste da shvatite da, evo ga brat Aleksandar Fakir Stojanović je tu majstor za torzije koji pomera pumpu za vodu i vidi da se okreće teg. Evo ga taj španer pumpe za ulje, u pozadini majstor Pavle, motri sve jer će on to raditi u mašinskoj radionici, obrađivati glavu, blok, sve kompletno. Skidamo sad ovaj drugi španer. Jeste da sad zvučim kao pregled španske lige, ali i ovako će klip imati skoro 40 minuta, tako da oprostite što prelazimo s teme na temu i što smo malo konfuzni, pratite pa vratite nazad ukoliko nešto dobro niste vidjeli. Skinuli smo i taj španer, sad skidamo klizače. Mlađim kolegama sam hteo da dam savjet malo pre da kažem da svaki put kada razupčaju motor, neki koji nikad ranije nisu radili, obavezno pogledaju kako taj sistem funkcioniše i da samim tim kada budu vraćali sve nazad ne budu toliko neupućeni u to kako razvod ide, gdje dolazi klizač, gdje je varijator, gdje je ovo, gdje je ono. Znači, budite jako oprezni i nemojte da žurite prilikom razupčivanja motora. Ovdje je taj ventil. Kao što bi rekli, Vanos, a nije Vanos. Evo ga, Pariz, naravno, Dux je neovlašćeni, nema ih više u šopu, ali bit će uskoro u svim veličinama, a mi polako rasturamo i spremamo se da izvadimo jedan klizač, drugi klizač, sam lanac. Evo ga i tu. Sad ćemo polako sve da skinemo. Onaj gornji klizač ide zajedno sa poklopcom ventila, tako da i njega treba promeniti. Evo ga, vraćamo sve šafove na svoje mjesto, slažemo sve segmente jedan po jedan. Gledamo da li ovo možemo da odvrnemo i da skinemo lanac. Ne možemo da skinemo lanac zato što treba da skinemo varijator ovaj ovdje. Za njega ide specijalni alat, a levi je navoj, otkriću vam tajnu, iako ovo nije membership koji uskoro kreće. I skidamo sad ove ostale klizače koji su za balansere, kontrategove, balanse, skidamo njihove klizače, nisu nešto strašno pohabani, vidi se naravno da je lanac klizao po njima dugo, ali oni sami nisu u nekom oštećenju. Skidamo i taj lanac, bože koliko kajli, koliko samo kajli. Vidimo fabričke oznake, ove žute fabričke oznake su stajale tu i dalje.
Tako da ima kajle, ima oznake sa specijalnim alatom. Nije uopšte ništa specijalno da se nauči zupčenje. Evo ga tu varijator, tu je sve. Bregaste 16 ventila, skidamo lanac. Sad je motor totalno van faze, bio i onog momenta kad smo otpustili uljni španer. Spremamo se da idemo dalje. Aleksandar Fakir uvek na visini zadatka, jer dosta stvari ja sam nisam znao pre nego što me on kao majstor francuskih vozila nije uputio u to. Morat ćemo da uzmemo ipak jači pištolj i da njega stavimo Torex 30 da bi otpustili poklopac ventila, koji ujedno i drži bregaste. Kao na većini ovih Audi Volkswagen modela, što me dosta nervira. Ali, bože moj. Otpuštamo sve. U ovom slučaju koristimo Neo Tools, Neo alate, Neo skraćenica od neovlašćeni. Dobri pištolji, pouzdan alat. Mene je zadivio, iskreno vam kažem, do 200 Nm odvija, tako da sem nekih ozbiljnih šrafova odvija sve što je potrebno na automobilu i na motoru, bez ikakve muke. Op, ostati bit tu. Evo ga, idemo bram. Redom otpuštamo sve, tačnije popuštamo, pa ćemo onda kad popustimo sve da vadimo svaki šraf napolje. Kumara nadgleda celu situaciju, uzima dim. Ako niste znali, to mi je inače kum, isto kao što je Fakiru, Rango Njačme kum. Popuštamo, vadimo sve šrafove, stavljamo u jednu ćasu, tu je senzor položaja bregaste i evo nas, mislim da smo otpustili sad sve i da ćemo moći lagano da tap. I ovo je naravno zadihtovano, svuda tu ide dih pasta, tako da prvo ćemo sa ove strane da lagano podignemo poklopac. Evo ga, lagano. I skidamo sam poklopac bregastih koji je ujedno i drži. Tako da bilo bi dobro da se ispoliraju ova ležišta ukoliko nigde nije bilo oštećenja kao na prethodnom GTI-u koje smo radili. Zelena diht pasta, kao što bi Fakir rekao, bila je nekad na Opelu, najjača diht pasta zelena Opelova. Nigde više nema na tržištu, ali imaju druge koje jako dobro rade posao. Bregaste su okej. Ovdje vidimo neke stvari koje su nama bitne, gledamo kakve su, da li imaju nešto. Kumara kaže dobro je sve to, pakuj to pa da nosimo na mašinsku. 16 hidropodizača, 16 klackalica. Evo ga, krećemo, tu je prst naravno u kadru. Slažemo i hidropodizače i klackalice. Pre naravno montaže morat ćemo sve da ih isprznimo. Urkela pokazuje klackalicu zajedno sa hidropodizačem. Ista je apsolutno kao i na GTI-u. Istih dimenzija, isto sve, isti deo kompletno. Vadimo sad sve to, stavljamo u jednu specijalnu ćasu. Normalno odvajamo sve jer će nam biti lakše da kada krenemo da pakujemo, ne samo da ćemo znati gde nam je sve organizovano, nego ćemo znati i za red gde šta treba da stoji. Otpuštamo i ove šrafove koji drže zapravo glavu motora s ove strane. I imamo ovdje dve neke vođice koje naravno će biti tu da bi nam pomogle da stavimo poklopac na centar, da ne ide ni levo ni desno. Fakir gleda zadnji semering koliko je otišao i evo vraćamo se nazad. Popuštamo glavu, koristimo također Neo Tools. Ovo je jako specifičan ključ zato što je 9-ka, nije M10, nije M8 nego M9, van standardni. I na glavama od Volkswagena i na glavama od Audija, na dosta modela, bit će taj. Popuštamo glavu, stegnuta je normalno kao i svaka glava mrtvački. Idemo redom, popuštamo šraf po šraf. Ne bi preporučio da odvrnete sve i da ostavite jedan šraf u ćošku kompletno stegnut, jer možete naravno uzrokovati neko eventualno pucanje glave
Znači svaki popustiš pomalo i onda na kraju sve izvučeš i to je to. Sad ćemo upravo to i uraditi. Normalno uvek zaglavi, mora da zaglavi. Bolje da zaglavi nego da ispadne i kao da nije bio unutra. Skidamo polako šrafove od glave. Kumara drži ceo stalek jer stalek je na točkovima, nije fiksni, da bi mogao se pomera levo i desno. Nameštamo gidoru, skidamo dalje sve što treba. Svaki šraf, ovi šrafovi se neće vraćati, jako bitno prilikom stezanja glave koristimo nove šrafove, nije više sistem Golfa dvojke gde možeš da 3, 4, 5 puta stežeš šrafove glave bez menjanja. Ovde svaki put kad skineš glavu, kad si prethodno dotegao glavu šrafovima tim koje koristiš, moraš da kupiš nove. Sva sreća pa su od 20 do 30 eura i to nije neka investicija koja treba te brine. Normalno sve te pare na gomili izađu dosta, ali ti imaš motor koji je kompletno mašinski obrađen. Idemo lagano, dižemo glavu, opa, nosati, klipovi su tu. Glava je imala ravnomerno sagorevanje, znači nemamo neke klipove, neke cilindre koje su više bili u smeši ili manje u smeši, sve je ravnomerno. Nosati klipovi je prvi put izmišljeni, BMW ih je prvi uveo u proizvodnju, to me naučio Fakir. BMW je prvi ubacio nosate klipove ovde kod nas, a kasnije naravno u ovom slučaju svi drugi proizvođači su počeli za neke motore koji su visokoturažni za nas, počeli su da ubacuju nosate klipove. Ove klipove ćemo naravno posle rasturit ćemo polumotor i proverit ćemo na mašinskoj obradi debljine svega, klipova, to će na mašinskoj obradi uraditi sa preciznim merenjem cilindara, klipova, radilice i eventualno ukoliko bude potrebno zamena nekih klipova ili obrada nekih cilindara ili nove karike, znaćemo šta treba da uradimo kad nam naše kolege to kažu. Sada skidamo ovaj ceo plastični ovde deo. Mirko pokušava da skine zupčasti kaiš samo slačenjem, ali ne znam ni zašto Mirko ovo radi kada svakako skidamo sve, tako da je ovo totalno gubljenje vremena. Zupčasti ovaj mali kaiš ćemo svakako menjati. Ne znam zašto ovo radim, ali bože moj, okej. Ovo će dečko to da skine, pa to ti je. Ovo će pokaže da može da se skine. Ovo nema nikakvo španovanje, nikakvo zatezanje, znači samo se navuče i to je to. Ceo ovaj poklopac je... Celo ovo kućište je napuklo na par mesta, tako da ćemo menjati celo kućište i u njemu se naravno nalazi sa ove donje strane termostat, tako da pazite ako budete menjali termostat, jako je komplikovan posao i nije nešto što treba da bude vredno 2000 dinara za ruke i tako nešto. Mnogo više košta zamena termostata. Skidamo pumpu za ulje, sada ćemo polako da skinemo i ceo ovaj deo s donje strane bloka motora gde, pokušavam da izvedim šaf, ne može, gde ćemo zapravo doći do pristupa klipnjačama i vidjeti u kakvom stanju su leteći ležajevi i da li je eventualno tu sve bilo podmazano, da li je imalo ravnomerno podmazivanje, da li je tu sve kako treba. Dobar je ovo koncept, nije ovo ništa strašno, samo ukoliko treba da radite nešto, da servisirate, dosta komplikovano u odnosu na neke modele koji ovo nemaju. Tako da Uroš pokušava da izvuče šraf, ne može ga izvuče. Nema ništa od toga, morat će magnet da se koristi. Ili u ovom slučaju pinceta. Slažemo sve te stvari na 100, opet smo očistili 100. Neće da se odlepi, dikt pasta je ovde, nema diktunga. Koristit ćemo gumeni čekić naravno, ako smo sigurni da prethodno smo otpustili sve šrafove, gumeni čekić majka Mara za ovu priču. I evo ga, opušteno sve. Skidamo i tu je naša radilica, tu su klipovi, tu su klipnjače. Tu su naši cilindri, sve što nam treba i mazalice naravno. Motor ceo kada smo rasturili kao većina ovih motora koji su došli iz uvoza,
Iskreno kažem, smrdi na benzin, gorelo je ulje, smrdi na izgorelo ulje, tako da opet se vraćamo na istu stvar da je zapravo redovno održavanje najveći spas za svaki motor i da ne treba da vas uvjeravaju da na 30.000 km menjate ulje. To i dalje ne mogu da verujem za taj faktor i za tu priču. Letići ležajevi nemaju nokat, kako mi žargonski kažemo. Bilo je slučajeva da se obrne letići ležaj, bilo je slučajeva da se toliko istopi da zapuši uljni kanal i da zariba motor. Evo su klipovi, nema šta, otprilike svaki izgleda ovako posle 180.000. Not bad, not terrible. Sad ćemo tamo da sklopimo sve to, da vratimo na mesto, da ostavimo leteće ležajeve tu. Lomljene su klipnjače, znači nisu ravno sečene, već su lomljene, specijalna tehnika koja je sad u većini automobila. Većina automobila ima lomljene klipnjače, to ne treba vas plaši, samo vratite svaki na svoje mesto i bit će sve ok. Popuštamo prvi, četvrti, stavljamo ih svaki na svoje mesto. Levo, desno, ostavimo šrafove unutra da bi lakše izvadili. Evo ga, to je to. Spustimo klip na dole i lagano drugom stranom čekića izbijemo klip napolje. Normalno treba paziti na mlaznicu koja prska ulje u sam klip da je ne oštetite prilikom vađenja klipa i klipnjače. Slažemo sad četvrti. Promenili smo kombinezon, ali nismo promenili ni bradu ni frizuru. I idemo ista stvar i sa drugim i sa trećim. Skidamo i drugi i treći. Okrenemo radilicu, se dosta lepo vrti. Ima dozvoljeni aksijalni luft. Neometano se okreće, tako da to je jako bitno. Evo, popuštamo. Volim da popustim, kad su ovi segmenti u pitanju, kao i sve oko motora, volim rukom da popuštam stvari, pa tek onda da koristim električni ili pneumatski pištolj. Em što je tiše, em što mogu da obratim pažnju koliko je šta stegnuto i mnogo bolji osjećaj imam prilikom rada nego kad koristim pištolje. Tako da je to moja preporuka svakako. Da nećeš ti tu ništa izgubiti mnogo vremena, ne žuriš nigde kad radiš ovakve segmente, nije žurba nikakva. I evo ga drugi, sad ćemo i treći. Vadimo treći, kad izvadimo treći, onda ćemo da vadimo i samu radilicu. Evo ga treći, pap. Izlazi lagano, evo ga. Na mašinskoj obradi ćemo vidjeti da li klipovi imaju neka oštećenja, da li je možda potrebno zameniti klip nekim novim i kakvi su cilindri. Radilica okreće se i kad bi se ovako okretala i kad je upaljen motor išao bi na 16.000 obrtaja. Skidamo posljednje stvari, ovo je nosač agregata, na njemu je ujedno i hladnjak ulja. Kroz njega kruži antifriz i ne dozvoljava temperaturi ulja da pređe nekih, pa da kažem 105-106 stepeni, zavisnosti koliki je hladnjak ulja i kolika temperatura ulja mora da bude na motoru. To zavisi od motora do motora. Negde su temperature ulja niže, negde su više. Evo, skidamo i to. Imamo jednu O-ring i drugu O-ring gumicu koju također treba da promenimo. Sad ćemo skinuti NOx senzor koji se nalazi s te strane. Skinut ćemo ovih par nosača i skinut ćemo ovu plastiku ovdje na bloku. Tako da sad obrćemo sve na stranu i otpuštamo radilicu. Taman pravi moment da Mirko uzme kutlje kafe. Za zupčenje ovog motora potreban je specijalan alat. Nemojte da se zavaravate da možete da ga zupčite bez specijalnog alata. Naravno da su to ljudi radili, ali moja preporuka je da se uvijek koristi specijalni alat. Jer jednostavno nećete se igrati sa tim da vam se upali senzor bregaste kad upalite auto i da ne upali na pola ključa, nego da vergla malo duže.
Majstor Đurva je iz In the House, pokazujem mu kako su lepo u audio obeležili polutke, radilice i kako znate gdje je svaka na svom mestu i znate kako da ih posle poređate. Opa! To je taj lik. To je ta priča. Bravo, druže. Bravo, druže. Sad ćemo koristiti pištolj. U ovom slučaju Milwaukee. I skidamo polako polutkice. Ležeći ili stojeći ležajevi imaju nokat, tako da nokat uvek ide na nokat. Aha, probaj da odviješ, neće sine, možda zašto imaš bočno neke šafove, ali nećemo sad o tome. Vrati, probaj opet. I to bi bilo to. To bi bilo to za ovu epizodu. Nismo vas zamarali sa time kako se sad čupa motor, gde, šta, kako. Motor, glava, blok, klipovi, karike, radilica, sve ide sad na mašinsku obradu i kad se vrati mi montiramo sve novo nazad. Tako da vidimo se u sljedeći ponedjeljak ili onaj tamo sa novom epizodom serijala Neuništivi gdje ćemo pakovati 1.8 TSI. Ćao!